standardna dokumentacija je potrebna, deca su upoznata u osnovnoj školi šta je sve to potrebno, s tim što postoji mogućnost i mi se nadamo da će tako i biti, pošto naš profesor išao na obuku i imamo sve što je potrebno za to, dobili smo šifre, međutim državni sajt trenutno ne radi, ali pretpostavljam da će to sve da bude u funkciji, da deca neće morati da donesu izvod. Znači, da ćemo mi to automatski, elektronski, da uradimo za njih. A sve ostalo je potrebno, poznato je da za stručne škole da je potrebno lekarski, da imaju lekarski pregled i ona dokumentacija koju su im rekli u osnovnoj školi. Znači, potvrda da su položili završni ispit i da su završili osnovnu školu. Ove godine, kao i prošle godine, upisujemo 4 odeljenja, znači 120 učenika, potpuno je ista upisna struktura. Lično očekujem da ćemo bez većih problema upisati ta 4 odeljenja, iako je evidentno da imamo problema sa brojem učenika na teritoriji opštine, u ostalom direktno povezano sa padom broja stanovnika u našoj opštini, ali se nadam da ćemo i gimnazije i mi upisati tih traženih 4 odeljenja. Tradicionalno najviše treba odeo za elektrotehničar računara. Pošto više nemamo, nažalost, zbog pada broja učenika mašinske tehničare za kompjutersko konstruisanje, znači sledeći obično po broju bodova su poljoprivredni tehničari.